za sve kojima kažu, zašto buljiš? Ne zabadaj nos. Pristojno se oblači, od drugih ne odskači. Moraš biti najjači. Pa ja jesam najjači. Za sve kojima kažu, budi prava dama. A kad ćeš postat mama? Budi fin i čist, normalan, a ne avanturist. To nije pravo zanimanje, trombonist. Za sve kojima kažu, ne griješi, duboko diši, budi tiša, budi malo tiši. Biti ono što jesi, najbolji odgovor. Studena, prirodno ja.